Probudi batu. Mali batu. Pa mali bat, hoće si igre s to? Nećeš. A tu nećeš? Miki, pa on te voli. Ne. Hoće da padne pa će da ga boli glavica. Znaš? Joj. Neću. Neću. To neće, on će plaće. Beka ne. On će plaćeš, nećeš. Hm? Zagrli baticu, poljubi baticu. Opa. Ajde. Neću. Pa to. Ne, može. Možda tu. Ajde sad gledamo crtani zajedno. Ne. Zajedno gledamo crtani. Ne. Miki, pa daj bebi tu da te voli malo. Ne. Dođi. Ne. A što ne? Beka ne. Možda padneš. Gospodи, bate, Nemoj da padneš, bato. Nemoj da padneš, bato. Pusti bato. Hoće da padne tvoj bato dole, vidiš? Si s Pavkom, Miki? Nisam. Jesi lepo, Pavko? Nisam. Što nisi? Šta si sanjao? Sanjao dedu? Nisam. A? To je tvoj bata. Neću, bate. Ne, Miki, nemoj tako. To je tvoj batica. Bato, neću. Pa nemoj, on će paći. Gledaj kako hoće će padne. O, pa nemoj ga. Da. O, ljubi batu? Neću. Ajde, ljubi baticu tvog bata, ljubi mazi bata. To je tvoj bata, jeste. Ti puno voliš batu? Jeste. Poljubi batu. Ajde. Tako. Smokić. Ajde, Miki, pa poljubi batu. Ajde. Neću. Šta se kriješ ti? A što se ti to tako kriješ? Bato! Vidi ga. Ha? Još se razbuđujemo. Vidi ga, da se obesio tako, pogledaj ga. Mičko, što si se tako obesio? O, bato, pa šta si tu radio, bato, vidiš da sam ja sam tamo. Pogledaj Miki iza tebe, pogledaj Miki batu tvog. Neću. A što nećeš? Tek se probudio i odmah kažeš neću. Dobro, a hoćeš čokoladu? Neću bato. Ne da padne bato, nemoj za tvoj batu. Ljubi batu, nemoj da padneš bato. Ne bato. Ne da padneš bato. Čuvaj batu tvog. Ne može pupi ganiću bato. Jeste. A tvoj bata, ovdje imate igračke, jel tako? Da se igrate? Jeste. Da. Načitani. Ajde, kaži ćao, papa, babo, dedo, ćao. Ćao. Kaži ćao, ajde, maši ovdje, Miki. Ćao. Maši, ajde. Ćao. Ćao. Ćao.
Pa nemoj da ga bučiš. Bata će bata. Neće da padne bata, neće. Neće, on se penje na tebe. Ja, što lepo izgledate. Znaš kako lepo izgledate, Miško? O, šivoćka. Gleda mene. On te jaše. Mija! Mija! Jel tako, jaše? Ne kike. Na krk je, ajde, penji se. Penji se, ajde. Tako, ajde. Tata! Ha? Tata! A jeste, to je crtani neki tamo, jeste. Pada čitani. Pa jeste, pade onaj Rio mali, jel tako? Da. Sad će ti gricka nogice. Što glede? Aha. Evo vas. Ćao, čao. Papa. Miki ovdje pogledaj sad. Miki. Znači.